Ne, ja sam stvarno sve najbolje, tebi želim crkla sutra, da Bog dal. Beže, ajde neka igrica nego jebeni lol, bolest od igrice, ne znam što igra. Koliko je mrzim, dok je volim da igra. Koji nas dan? Petak. Svaki petak izuzetak. Seo za highways on the Friday. Ja, kaži ti, danas mi nešto idu fore, ne znam šta mi je. Viš, kad trebam parem od Marka, neće njemu sina, jel? Alo, imaš 2 kada 30, nije mi sina, brate. Vidi stvarno. Neće mati da me sini. Marko, sedimo ovdje do 6 ujutro. A kurac, Keva ide u prvu smenu, vidjet će mi ima da mi jebe milu majku. Ti reci da si ustao, da si poran jednom u životu. Je, i sedi na Discordu u 6 ujutru, on je ustao rano, majku ti je. On je produktivni, ide u pičku, mater. Aj sad svi namjerno trolom maraton ne predam. A ja bi svako to radio. Ne seri bre predam. Teško? Neću da igram ovo. Neću da igram, brate! A što mene? Najslabiji lik u timu, 4 na 1. Stani, majmuni, ono što nikad nismo igrali, jel tako? Ne, jesti govna, da ne igramo iz Zerata opet možda. Nemoj. Ajde. Tumor govori iz njega, brate. Tumor ili humor, šta si rekao? Tumor, ti humora nemaš, baj. Prekini. Ali šta iz njega govori? Crki, temu hol, nemam nakat. Boli nas kuret, okej, užasna šolja, okej. Kako je ružno, bože majko. Ja ne znam je li pokušao stvarno da hejte šta radi. Ne, ja samo da zajebavam. O, brate, ali ovo je već stvarno ružno, ja ne mogu sad da neki. Bravo žensku, 40 godina spava s plišanim igračkom. 40 godina. Alo, koji 40 godina. 42, bure. Da Bog da se zadavio sa tim što jedeš. Ali to ti ono klasično, prestane da puši i radi ga da jede, razumeš? Sad će ti ima 150 kila. Poraz Simke, imaš 500 kila, metar 30, nemoj da sere. A ti imaš 700 km metar 4. Ja sad podržavam debele ljude, pošto ja sam debelo. Cova, sad hoćeš da kažeš da je 10 cm malo. Ti je malo. Meni ube šake stane. Dođe riba, kaže, lep ti je drugar mom burazeru, Cova, ni 5 ni 6, došao sam da pijem, nisam došao da pričam sa ženskim rodom. Ja rekao, dobro. Buraz, ništa pre braka, ja farmujem Mauru, brate, što ti nije jasno. Čekaj, šta si ti rekao, defektologiju da si upisala? Koji deci bre ti da Vidiš, da radim sa ovima, sa ovim ovdje. Kume, ja sam puno leta, nema šta sa mnom više da radiš. Meni treba cimi pored. Svi mi treba. Evo ti slika Miloša u gaćima. Znači nisu gaće, ženski šorc. Znači ti baš. Što se ja družim s njim 9 godina? Ti si glup kao kita, brate, ne znaš što se ja družim s to. Pa isto, Buraz, ja ne znam. Kako se slaže? Ajde, jel mi ste mišljenje, Buraz, šta se ja vidio u tebi se družim s tobom? Pa možda smo zajedno isto glupi kao kite. O, možda ti! Ti si mi ga baš pametan. Ali Simke je sad akademski građanin, brate. Ja sam, brate, na fakultetu. Ja sam fakultet za tebe. Šta pričaš, bre ti? Ja sam fakultet za tebe. Da Bog da ti dete driftovalo u invalidskim kolicima i da moraš kod mene da ga to vodi. Driftovalo, ej. Da bar zna da driftuje, pa da budem ponosan na njega. Braz, inače, batalio sam cigare. Brate, evo već 4. dana nisam nijedno zapalio. Daj mi cigaru. Tako da, braćo, od danas više ne pušim, samo pijem. Uopšte samo prijateljima. To se ne računa, to je zadovoljstvo. A tebe bi zadovoljio. Bam. Čekali smo 10 minuta i na kraju tebi nije radilo, jebem ti sud, sad ćemo opet čekati 10 minuta. Tačno, poveć će doći bre dok... Jedna posle seksa. Ko je bio jeban tu? Pa vidi se ko je gobur. Ja sam samo malo pantalone svukao. Sa ovakvom kosom sad bio tek ono, još više od ti stičem. Ti ćeš više od ti stičem. Da, ne. Sad kad ne rodi losa ću da plače. Plači. Sutra Vučić na TikToku. Poližeš mi džoku. Jebem li ti. Jesi mi ustanovila koji poremeć imam tačno? Kako da znamo čega da se legne? Sad će legne Jan Miluti Milanković, daj račun. Svaku ribu koju pitan kaže ima dečka, Buraz, dečko me ne zanima. Znate, ako ima dečka, neću da pričam. Svaki put kad je spomenuo neku likušu kad je rekao kao ima dečka, on je rekao brate kojeg dečko gotiva ovo sve normalno. Pa zašto jeste? Pa brate, zašto to uvijek napomeneš? Pa zato što jeste! On je dečko. I onda kao, ako je to njen dečko, znači sad ono... To je znači tvoj dečko. A daj Bože. A što Srki svršava, brate? Ne znam, brate, zanimljivo mi. A je dobar od ja. Pazi, mi smo na 13. spratu, Cimarka ja ćemo za ruku, jedna s jedne strane, druga s druge i da skaču. Imaju kamere, nemojte, znači da ste vi. Dopadno sa 13. druže, bit će neprepoznatljivi. Dogovorili smo se da ćemo skinemo goli i da skačemo. Te brate, ti došla Cimerka? Jeste? Aj, daj vam. Čekaj, Cimerka je ona
Ono. Šta ono? Šta ono? Reci na... Ne mogu, možda čuje cimerka, buraz. Cimerka je mnogo D-O-B-R-A, pička. Čekaj. On je cenzurisao dobra i rekao piška. Ja, pa Srki je to. Brate, ne možeš reći. 5 minutes later. Ali ne, ja sam odmah krenuo, a on priča nešto meni. Ali čekaj, govorimo kurac, zašto te jebe? Ima autizam, pusti ga, dajte. To znam, brate, znam ga 9 godina, ne bi. Srki, kako ja tebe volim, ali si glup kao kita. Ja sam nema pravo glasa, ljudi. Ali da ti Simke kaže si glup ko kita jebote. Izaći ću, dajte, majke mi, se sada izaći. Jer je glup, brate, ne ovo što priča, nego je glup. Ne možeš da me reći, bejtaš. Sledeća scena. Zato što se ti smiješ kod debilčina. Mene Ljiljana zvala da mi kuka na vas trojicu. Šta sam ja? Pa jebam mater. A šta sam ja? Tvoj bivši dečko je mene uvatio za kurac. Ja bo sigurno nisam tražio. Evo ga Ćale, evo ga. Duvajte ga svi sad. Građan sa koćale, buraz u 20 godina. Ajde, buci bijem žena majicu, molim. To je to, evo ga pravi Ćale, to je to. Dobra, ja sam se zove OPC, vjerojatno neki napaljenko kod Dudi ili Karaman. Joj, a ti nisi na Paljenko, izvini, molim te. Šta braniš bivšeg dečka, a? Ne branim ja njega, nego pređam tebe. Znaš ti koliko me tvoje uvrede bole? Hoćeš ti pokažem šta me boli? Hoćeš ti kažem ja tebi Hoćeš da ti pokažem? Ovo je krenulo od toga na Paljenko. Pa nemoj da otvaraš, mislim, kao se ja hvala. Skoči. Ti ne odluča, ženo. Mrzi. To, hvala ti Bože, evo se prekrstim. Jebote, ja ne mogu da iskaštem ovu igru. Zvuči bolesno, ali nisam pušio. Rekao si, idem samo nešto da završim. Ne znam Ajde ja šta. puši ga bre. Ma laže bre, nisam pušio. Nemoj da otkrivaš tajne, bude. Veđi poslu sliku. Fuck. Trkni da volim da trkao, bre, pet. Ko je uzeo 2 kila sad? Samo to ću da pitam. Pa ti nisi. Pa znam, zato pita da im ko mi ukrao mamu, vam jebem u pičku. Što si me zvala? Zvala sam te da ti kukam zato što mi kažu da skoči. Skoči, Sa 13 majmune. sprat. Imate sreće pa je 13 ispravi. No, brate, no. Jes, Što brate. predo? Sad ješ, buraz, ko je rekao Au, nama. debra. Miki, Mihajlo. Crko da Bog da! Jebote support mi uzao kill. Mihajlo. Nisi pozvao da piješ s nama. 50 golda, dajte. Sad neću, brzo. Ti na kurac. Miki. Nisam ni stisnuo ovaj put. Pa jebem te za onaj prvi put. Evo ih moji lekovi. Popi duplu dozu sada, molim te. Na brzinu malo sad. Pokrao si svima kilove i sada odjednom znaš da igreš. Šta sam ukrao, sine? Ja imam više nego svi vi zajedno i to 3 puta, majko, prijebem. A ukrao si 3 puta. Dobro, ne znam, nije mi matematika jača strana. To što je Marko retardir. Makarena. Samo potvrđuješ šta sam rekao. Mene Buraz, treba da da se imaš ceni normalne ko što rodine, je. treba da se strahopoštuješ kad radiš to, Buraz. Buraz, ja sam normalni, a nemam oca. Ti ga imaš ko da ga nemaš. Vomp, vomp. Bože me sačuva. Ali on se smeje. Kako da se ne smije? Simke, si bolestan. Mislim, smijet ću se posle kad Srki ode na posao. Slučajno, druž. A Srki sad u sebi peva, smijem se, a plačem. A nije, bre, Srđan se više zajebava u vezi toga, bre. Srđan je, brate, ja sam njega upoznao, znači prvog u srednjoj i on je meni drugi dan već to počeo da se zajebava. Ja bacam foru za oca, kao pa šta je smiješno, ne emoci. Kaže ono, brate, kao rekao je da mu je poginuo Ćale, bio u fazonu kao, ja bio ono, najprije brate, šta ti kažem? Ajde ubi ga, molim. To baš. Nisam na to mislio. Alo, zašto vi ribe, brate? Naprimjer, lažete svoje drugarice su dobre pičke ili da su zgodne i to tamo vamo. Ja to ne lažem, Caki. Ja to Znači ti kao drugaricam kažeš da su ružne, šta? ne kažem ništa. To može. Kad si ga dura. Ili kao, kurvetiru. Brate, mora da ti trpam, ti ne razumeš da je to moja onako životna poenta. Ja volio da sam plaćen za to. Ali u stvari radim iz ljubavi prema sportu samo. Padni, molim te skrivate, padni. 6-7, ajde. 6-7. Život je robio. Ona u sobi za novu godinu s Gošom, zagrlili se i to, ona, znaš, krijevi se slično. Ja ulazim, ovako,
Ja se izvinjavam, ja samo oduzmem kabel. Opet smo 4 stripsovali na 2 mjeseca, jebote. Šta? Nemam chat u lolu na 2 mjeseca, ponovo. Ne čujem, ponovi. Jebete čut. Mamo ti jebem da dobro. A nisam čuo, ponovi! Operi uši me imu. Brate, čuješ se preko kurca ko iz bunara. Debra, samo ti ne čuješ, ti si glup. Ajde. Ti si glup, ajde. Kako ti se beše mama zove? Ne znamo za njega jebate. Ne znamo ni za Sneško to krije već godinama. Jer je Vesna. Jeste Vesna, majku ti jebem. Ali vidi, ispalila se Anđela jednom, rekla je Vesna 100%, nisam lud. Jel nemoj da lažeš da nije. Boga ti da nije. Naći ću te da živiš, jebeš mi sunce. Evo, krsti se nije, dobro je. Čekaj, Buraz, Mikiša je 0-1. 0-7. A što to piše Mikiša 0-1? A zato što je on jedan jedini, brat. Tako je, number one. Ja sam mislio da si ti, 2001. da sa 30 godina igraš LOL, brate. Čuti. Dobro, ne znam, nije matematika jača strana. Ima smeh, evo da ima to da puši 40 godina. Buraz, tako se smeo moj deda, bilo mu 4 dana preki. Na granici sam da zovem Nikolu. Na granici sam. Nikola. Ti nemaš pojma koliko smo mi uporni ovdje, brat. Ti dok ga ne zoveš, mi nećemo prekinuti. A kad ga budeš zove, mi tek tad ima počnemo. Ovo je sve do sad bila samo predigra, brate, opusti se ono. A Nina, što ti nećeš da spavaš, brate, ja daj cimerku na Discord. Pa da popušiš ti meni malo... Kontaš ti da ti stvarno daš cimerku sad da priča, on će da ga izduva, znaš. Ja ću izađem iz poziva, Buraz, razumiješ? A u stvari ne smijem, Buraz, ocrnit ćete me sigurno da ko da ne izlazi. Prvi bi Srki rekao mi mali kurac, brate. Pa dobro, ja bi slagali sve. Pa ne bi, ne mora ona to zna još. Kaže, ja bi se složila. Evo, zadnja slika sam građen ko Bojan Nešković, brate. Čekaj, Luco. Bio. Slušajte me sad jasno i glasno. Popravite jebeni LOL, popravite LOL jebeni. Pada svet ceo. Ko svet, što ne radi LOL. Ja ne mogu. Brate, ja ću opet meni sve jedno de. 7-1 je opušteno, bre, ne možeš da ga nafidaš, on je već nafidan. Brate, gledaj sad. Gledaj Dobra, još Znate da moj brate profesor vozi McLarena, jebo sam u mater. a za McLarena ima zlato, pa jebe. Ne znam, Koji univerzitet? To je neki polovni... Koji univerzitet da A učim ja, ja polovanje onda ne valja. Da, ja ne volim ja to polovno. Vidiš li prozor tamo iza njega? To je palo na njega. Znam. A znaš šta bi isto moglo padne? Nina sa 13. sprata. Ja, Srkiju, brate, pričamo, a baba mu nas samrti, Buraz, razumeš? Pa kao, gdje si idem kod babe u bolnicu, ja kažem, jebi ga. A baš, baba mu umire, on baš. Jebi ga. Baba ti nije bila normalna i to možeš ti da kažeš to. Pa da, baba. Pita moju strinu i majku kao, vi mislite o seksu? On je kao, ne, koji ti kurac, ono, imamo po 50 godina. Kaže, ja sad bi mogla, kaže baba. 80 godina. Ali bi tvoja baba dala mlađom od nje, malo više mlađe. Čisto informativno pitanje, ono. Idi pitaj, vrati, Groblju Latkoviću, lagano. Groblju Latković, aman, dali mi Ašov i to je to. Sam ću. Mystery box, ha? Ovo prelazi granicu, brate. Unboxing. Čovjek priča kako bi jebao mrtvu babu, drugu. Nisam, ja rekao, nemoj se nisam ja babu jebat. Da si u mojoj situaciji, da imaš 20 godina, da nisi jebao, da bi birala. Pa ne. Ja cijelu prvu godinu nisam znao da se on zove Vukašin. Brate, Keva me zove Simke, o čemu mi pričamo? Zoveš se Vukašin. 9 godina ga. Onako 9 godina. Znaš Znači, ko je može. jesi ti slažeš da čekamo Srđana ovdje u vojcu? Neki sat i po, ono. Moj tipi. Nek se pronađe kome je bilo u pusti. Miroslav, nisi sudove opravo, jebem li ti mam, bravo Friendly Fire. Sad je pesnicu model. Što mi jasno. Nina, levi kroše. Desni. Vama smešno, bro. Pogledaj ga ubacu i ono, rečenica, ne znam šta je vama smiješno. Slani mi bivšeg, molim te. Jebi ga, vrate, Srđan mi sve šalje, šta da radim? I tebe mi je poslao, čekaj. Evo ti. Srđane, jebaće ti mater! Ja si pokazao jebeli usta. A brate, aj reci da nije dobra slika, Buraz. Inče, mogu da sedem da bukvalno izgleda koja sam polomila noge. Aj molim te. Aj stvarno polomi noge. Pa dobro, sad, to nije teško. Ništa strašno, sad ja to znam. Ajde. Sad se izvređa. Aj sad se izvini.
Šupičku materiju. Njega jebe sve kod kuće trenutno, jebe ga još ovaj u školi iz fizike i on dođe i otvori dušu pred njim. Priča mu sve, vrate, kako mu je, kako je loše, šta se dešava. Ali legit sam plakao, buraz. Neš priča, ono, brate, sad čovjek bože šta mu se dešava u životu, ono, da mu izađe u susret, brate, nemoj da me zajebavaš, ono, jebe ga taj dan, sljedeći dan na malim odborima, na velikim odborima i ostavi ga za avgust. A mene je izveo 2 puta, ja ponovio isto što sam ponovio prvi put. A iste ocene smo imali, to je meni fascinantno. Prevrnuo očima i kaže, dobra, ajde, idi. Šta treba? Ne, samo daj slušalice samo. Daj slušalice. Rekli su da ti dam slušalicu, ali da mi preneseš šta su ti rekli. Ne, nemoj da je prenosiš. Mi imamo 2 stvari da kažemo. Prva stvar, rekla je da nije dokaži pa ju ubije, drugo je natjeraj da skoči. Šta su rekli? Prvi plan odmah. Ništa. Ništa, bravo Cimi, bravo Cimi. Pozdrav za ljude sa YouTube. Pozdrav. Jebem ti mater! Skoči. Skočko, treba. Skačemo tako. Ajde, molim te, ajde, to! 10 bodova za skok. Ajde bre čoče, čekamo te dole, vatamo te. Ja sam prisiljen da imam lol. Mukica. Ko tebe siluje? Zašto nemamo Drakeove? Pitaj njihovog Nunua 15-5. Strašno. Majke. Nemam reći, kakav si kreten. Ne, ali ne razumijem, ja pratim svaku reč, šta će ja kažem da ja dobacim nešto. Tebi je najpametnije da ćutiš, ali ako ćutiš, ja ću nešto da lupim, tako da nije ti pametno da si ovdje. A ne, moj brat, ja nju zajeba, samo, moj brat. Au, brat. Nije vidjela ovo. Bog štiti cigan ide. A nije mi prvi put, igrao sam ga jedno, evo sad se sjećam. Prvi put mi se nije svidjelo. A drugi put je bio već malo veći. Tamo tvoj. Pazi, ovaj brat spava. Njemu ne radi kamera, a on je samo retard. Napuš se kurca, bre, majmune glupi. Ništa, ajde, lako možem. Ajde, ćao, lako ne. Ne, Ajde. ajde. Zdravo, ćao. Vidimo se. Ko prvi izađe je gej. Neki, to zvuči kao Kjera da zoveš. Bukvalno, brate, Kjera da bi nazvao mi. Miki, spreman za parenje. Ej. Ti to buniš. Malo. Ne, brate, ne, svaka čast njoj. Nije još uvijek izvašali svoj Ali dobro se ona drži koliko mi nju prozivamo, ovo je stvarno svaka čast, respekt. Evo, odajem ti priznanje, pička li ti materi. Ne, nikad više neću biti u Discordu u kasne sate, znači ovo nije zdravo. Čekaj, hoćete stvarno kao kamere da vam ubacujem u Discord? Mene boli uvo. Meni su mi. Sneška, neću im da pitam. Ajde, lako noć, Ajde, ćao. Ćao. Idi u pičku vatru, hoću prekinuti. Idi za znapolje, ajde. Idi spavaj. Ajde, sinki, laku noć. Ajde, lako noć. Ajde, ćao. Šta još mogu da smislim, brate, moram budem kreativan malo. Da ti kažem koliko sam visoka, pa je buš kratim. Ja, molim bre, 1,57 m. Ja, molim te, tu kreće već. Koliko si rekao? 1,57 m. Jedan više. Prvo novosti posran. Znaško, ajde, idi spavaj. Aj brš bre, ko te zvao? Idi spavaj, ajde, prekini. Ovaj već ima priču. Smi skupaj oči. Ajde, idi spavaj, re čoveče, šta radi? Drkom. Simke, idi spavaj. Da ćeš ti koji kurac, neću spavam, i ti spavaj. Neću ja da spavam dok ti ne odeš da spavaš. Onda nećemo spavam. Doći ću, zapalit ću karabor. Nićemo pre tebe, pa jedna riba je zapalila pre neki dan. Znači, koji riba mental? Ostavi otvorena vrata i otvoren prozor. Upala mu kjela. Ovaj moment se čekao, ja vas napuštam. Ovo je karma. Ovo je karma. Aj lako. Evo, sad mi milo. Znaš koliko je meni tek milo? Are, hoćeš da idemo da mazimo zmije u jednom kafiću. Oj, da mazimo zmije, znate, šta me pita lik, naravno doći. Ako je Milivo je loptasti piton raspoložen. Dođemo, pitamo, jel Milivo je Milivo je raspoložen, pa ćemo da ga vatamo. Oni kaže, jes, donesi ga. Kaže, a možeš da ujed? Donesi ga. Ništa, aj ćao. Ajde, čao. Ne. Čao. Sneško je gej. Kako se zajebo? Sneško je gej, jalo.
Kurva ti lol.